Onda mi možemo da počnemo. Dobrodošli na radnu grupu koja se bavi pitanjima, dobrodošli, bavi pitanjima žene i politika. Moje ime je Biljana Maletin, ja ću biti u ulozi facilitatorke ove naše današnje diskusije. Kao što ima stalno da pristižu nove žene, morat ćemo da čučimo na kraju okolo, a to prosto govori koliko je aktuelna za sve nas ova tema. Pitanja koja ćemo diskutovati ovde, vidite u agendi šta smo postavili kao neki okvir, to su zapravo predlozi ženske parlamentarne mreže, parlamentarke, one su prosto napravile čitav okvir konferencije i dali ideju za to o čemu bismo mogli danas da diskutujemo, imajući u vidu da je jedan od posebnih ciljeva i jedan od važnijih ciljeva ove konferencije upravo povezivanje žena iz različitih struktura sa nacionalnog i lokalnog nivoa, izvinjavam se, parlamentarki i odbornica, i da nam je upravo ova veza, ovo povezivanje jako važno za implementaciju različitih politika za koje se sve mi zalažemo. Ovaj naš rad u grupi smo zamislili tako da napravimo, ja ću napraviti jedan kratak uvod, vama opšte poznat o tome gde se mi u ovom trenutku nalazimo, koji su neki pokazatelji možda uspeha koje smo napravile u ovoj oblasti, da vidimo kako nas javnost negde spolja vidi, šta je neka percepcija građana i građanki o tome da li žene treba ili ne treba i na koji način da se bave politikom. A nakon toga bismo otvorile diskusiju i to je u stvari ključni deo, ja ću napraviti zaista kratak uvod, i to je u stvari ključni deo ovog našeg rada. Evo, samo ja ću da sačekam da se sve smestimo. Može da se pomeri malo, samo da ja... Biljana, možete ovde da dođete, ja ću se pomeriti, ovde ima jedna stolica, pa može još neko da dođete, da. Da. E sad, tehnički za nas, ovo će dosta biti izazovna radionica, dakle, ceo ovaj proces našeg rada se sada snima, dakle, to je takođe bila odluka organizatorke konferencije, jer je važno da prosto čujemo različite ideje, da imamo zabeleženo, da možemo kasnije na to da se pozovemo, pogotovo kad se budemo sastajale i naredne godine. Dakle, te ja podržavam, one od vas koja sede sa strane i nemaju blizu sebe mikrofon, da ili odaberu da se probiju do mikrofona ili da probaju da govore što glasnije, kako bi vaša pitanja i vaša diskusija mogla da se čuje. Evo, ako kao ja, malo sam odmaknuta od mikrofona, a dovoljno glasno govorim. Tako da, one koja sede za stolom, molim vas da kad se javljate, uključite mikrofon. Ja sam imala ambiciju da se mi sad svi predstavimo, da vidimo ko smo mi svi u sali, ali mislim da je to sad zaista ovako ozbiljan posao, te vas ja molim da kad se javite za reč, kad hoćete da diskutujete, onda se predstavite ponovo, kažete svoje ime, sa koje pozicije, iz kog grada ili opštine dolazite. Može? Ajmo onda da krenemo odma, izvinjavam se, u ovu našu temu žene i politika, samo da ja proverim da li nam radi, možda i ne radi. Evo radi, izvinjavam se. Dakle, ono o čemu su govorile poslanice i ono što je Srbiju zapravo podiglo na viši rejting, na različitim rejtinzima koji se tiču rodne ravnopravnosti, gospodin Mehomerović je citirao Svetski ekonomski forum, poslednji izveštaj koji je izašao pre nedelju dana, ovde u materijalu imate izveštaj Interparlamentarne unije, to je upravo ovaj podatak, dakle veliki prodor i veliki uspeh koji smo napravili kada je u pitanju broj žena u parlamentu. Kao što vidite, ovaj broj se iz godina menjao. Svako veliko povećanje ove cifre, ovog broja, procenta zapravo broja žena, dugujemo zakonima, intervencijama zakona, a pre toga, naravno, ogromnom angažmanu žena iz političkih partija, institucija, ekspertkinja, civilnog sektora, da se ovo upravo dogodi. Tako da je ovo zaista veliki rezultat, ovo je najboljih rezultata u regionu i ovo je, naravno, istorijski moment za nas. Sa druge strane, ono što ste takođe čuli u prezentaciji jeste da ne stoje stvari u parlamentu sjajno u nekim drugim stvarima, ovo su recimo sastavi stalnih delegacija Narodne skupštine. Ja očigledno imam stariji podatak zato što je Dubravka, izlažući sada u plenumu, izgovorila neki još lošiji podatak za žene u stalnim odborima, a ovako izgledaju skupštinska tela u ovom trenutku. To je ono o čemu smo govorili, dakle, tela u kojima
Pogledajte u kojim telima žene čine većinu, odbor za kulturu i informisanje, odbor za prava deteta, ljudska i manjinska prava, a odbor za unutrašnje, za odbranu i unutrašnje poslove, Kosovo i Metohiju, kontrolu službe bezbednosti, recimo, ima samo jednu ženu. Dakle, teme su prilično stereotipno podeljene i u Skupštini, prosto čime se bave žene, a čime se bave muškarci. I to je jedan od izazova o kojem je Dubravka govorila na početku. Izvinjavam se. Ovako izgleda vlada. Ovo je pitanje izvršne vlasti. Kako se broj žena menjao, kako su se menjale vlade? Evo možete da pogledate kako je to izgledalo. U 2002. je ubedljivo bio najveći procenat žena u vladi koji smo ikada imali. U ovom trenutku, taj broj, ovom poslednjom rekonstrukcijom vlade, taj broj je dramatično smanjen. U ovom trenutku imamo samo dve ministarke u vladi. I ovaj trend nekog pada koji se dešava u izvršnoj vlasti na nacionalnom nivou prati i trend pada žena u izvršnoj vlasti na lokalnom nivou. Dakle, ovde vidite jasno koliko je oto ta inicijativa parlamentarki, koliko su zakonske intervencije, formalni okvir koji je nametnut, koliko je za nas, za učešće žena u političkom životu jako važan i da onda kad ga nema, događaju se ovakve padovi. Dakle, nema garancije da kao u jednom dostignemo 20% da će se to održati u nekom narednom. Izvinjam se za ovaj slajd, imamo prethodno slajd o lokalu, lokalni parlamenti. Ovo su podaci Uprave za rodnu ravnopravnost iz prethodnog preizbora, pre poslednjih izbora. Novi podaci koje ja nemam ovako sumirano i zbog toga vam se izvinjavam, dakle su svuda u padu. Čuli ste da imamo 8% predsednica opština i gradova. Dakle, na svim mestima sekretarki, potpredsednici, radi se o padu, dakle broj žena je u izvršnoj vlasti pao. Čime se bave žene na lokalnom nivou, gde se nalaze, na kojim pozicijama, pogledajte ovaj slajd, možda je sitno pa ću ja da objasnim. Dakle, ovo plavo su saobraćaj, putevi, infrastruktura, komunalne delatnosti, sport, urbanizam, izgradnja, na kraju su obrazovne ustanove, socijalna zaštita i zdravstvene ustanove. Dakle, vidite da su žene upravljaju i na mestima odlučivanja u onim javnim preduzećima na lokalu, koje su opet nekako ženske teme, socijalna zaštita, obrazovanje, zdravlje, a dok recimo kod saobraćaja puteva, tu nema žena ili ima zaista minimalno. Ono što naša koleginica Višnja Bacanović tumači kad gledamo ovaj slajd i kad komentarišemo, ona kaže, vrlo je zanimljivo, nigde nema manje od 30% muškaraca. To je jako zanimljivo, ali ima manje od 30% žena kad pogledate određene oblasti. Onaj prethodni slajd se odnosio na mesne zajednice, to je takođe izazov sada u Srbiji. U većini opština su se ti izbori dogodili ili se dešavaju izbori za savete mesnih zajednica i tu je značajno pala zastupljenost. Mi imamo čitave gradove u Srbiji, kao što recimo opština Tutin, u kojoj imamo samo dve žene u celoj opštini u savetima mesnih zajednica. Dakle, taj deo političke participacije na najnižem lokalnom nivou nam negde nedostaje. E sad, kako nas spolja vide? Poslednje preporuke SIDOV komiteta nakon poslednjeg izveštaja koji je Srbija branila leta ove godine, ovo su preporuke iz jula 2013. godine, u delu koji se tiče političke participacije, kaže da su zapravo izazovi ova ograničena implementacija zakona o rodnoj ravnopravnosti, u smislu da političke stranke, sindikati, strukovna udruženja i dalje prosto ne izveštavaju, ne prave svoje planove za unapređenje rodne ravnopravnosti s posebnim akcentom na političke stranke. Dakle, da u čitavim oblastima, kao što je recimo izrada nacionalnog akcionog plana za implementaciju rezolucije 1325, nije bilo ženskih organizacija i uticaja žena na kreiranje, iz ženskih organizacija specifično na kreiranje ovakvih strateških dokumenata u zemlji, i da se nalazi mali broj žena na izabranim pozicijama u lokalnoj vlasti i u diplomatskim predstavništvima. Neke od ključnih preporuka idu upravo u tom pravcu, osigurati primjenu člana 35 zakona o rodnoj ravnopravnosti koji se odnosi na političke stranke i sindikate, na veće učešće kreiranja ženskih organizacija, zapravo ženskih glasova koji dolazi iz ženskih organizacija na kreiranje politika, na povećanje broja žena u lokalnoj vlasti i diplomatskim predstavništvima. Još jedan izveštaj koji sam sada pominjala, to je ove poslednje od pre nedelju dana Svetskog ekonomskog foruma, koji je Srbiju stavio na 42. mesto kao zemlju, dakle u regionu smo na najvišoj poziciji, Hrvatska je recimo na 49. mesto, ne mogu da se setim gde je Slovenija u ovom momentu. Ono što se, kad pogledate ovaj izveštaj, on pokazuje, on se meri različitim indikatorima, pozicija žena u politici, u profesiji, na mestima odlučivanja,
ekonomska pozicija žena, zdravlje žena, obrazovanje, mi imamo ubedljivo najbolje rezultate u politici i žene u profesiji. Tu smo među prvih 30 zemalja. Kad gledate žene u parlamentu, od 116 zemalja mi smo 22. zemlja na planeti. Ali zato ekonomski indikatori, pozicija žena na tržištu rada, razlike u platama, visina zarade koju uspevaju da dobiju žene, mi smo od 72. do 89. mesta, zavisi od indikatora. Zdravlje žena u Srbiji, mi smo na 96. poziciji, od 116 pozicija koje imamo. Dakle, kod obrazovanja imamo najvišu poziciju, dakle, tu smo na 49. mestu kada je u pitanju visoko obrazovanje žena, ali smo za srednje obrazovanje na 59. za osnovno obrazovanje na 69. mestu, jer od ukupnog broja onih ljudi koji nemaju završenu osnovnu školu, 3/4 u Srbiji čine žene. Tako da imate sa jedne strane prodor u visokom obrazovanju, a sa druge strane i dalje tu grupu, u toj grupi ljudi koji su bez obrazovanja dominiraju žene. Tako da zapravo se vidi koliko je ova pozicija, jel, ovaj politički prodor u politički život jako važan i koliko je u stvari veliko očekivanje da ćemo, zato što smo stigle do ovde, što smo uspeli da uđemo na određene pozicije u politici, otvoriti sva ova druga pitanja koja stoje pred nama i od kojima su poslanice govorile u plenumu. Šta su neki od mogućih izazova i evo predloga za diskusiju ovu našu današnju? Dakle, ovo su zaista pobrojani sigurno neki izazovi koje biste vi sad izgovorili nedostaju, ali samo okvir za našu diskusiju. Dakle, čuli ste da je diskriminacija i nejednakost između žene i muškaraca i dalje prisutna u Srbiji. Imamo zaista negde, ja nisam iznala sve podatke za Srbiju, neke dramatične podatke. Dakle, ove obaveze u privatnoj, odnosno porodičnoj sferi i dalje su veliki teret za Srbiju. Žene u Srbiji po istraživanju, po anketi o vremenu, rade zvanično više radnih sati nego muškarci, dva puta više neplaćenog rada nego muškarci, znate sve te podatke. Dakle, imamo jedno sad odsustvo žena iz političkih stranaka i javnog života. Zapravo, suština je da mi nemamo dovoljno podataka o političkoj participaciji. Mi realno ne znamo koji broj žena su članice članovi političkih partija, na kojim se oni mestima nalaze unutar političkih partija, kakva je njihova pozicija, šta su sve prepreke za prolazak žena kroz političke stranke da bi postigle visoke političke karijere, je i dalje se nedovoljno debatuje i nedovoljno znamo o tome. Sa druge strane, institucionalni mehanizmi za postizanje jednakih mogućnosti su nam nedovoljno razvijeni, na početku smo, imamo različite uspehe, to nam sad diskutuje sledeća radna grupa, idemo malo korak napred, korak nazad, i ova ekonomska pozicija žene je zaista ogroman problem. U Srbiji je tek svaka treća, manje nego svaka treća odrasla žena formalno zaposlena, što je više decenijska najmanja stopa zaposlenosti žena u ovom trenutku u Srbiji. Dakle, veliki broj žena u sivoj ekonomiji, dakle, žene sa sela koje su potpuno nevidljive, zaista jako, jako veliki izazov u ovoj oblasti. E sad, ja sam ovde pripremila neke podatke iz raznih istraživanja da vidimo šta je percepcija javnosti o ženama u politici. Ovo je istraživanje iz Crne Gore o ženama u politici, jedno vrlo široko istraživanje koje je finansirao UNDP, mi ovako nemamo u Srbiji. I recimo, samo slikovito, da vidite šta kaže javnost, kad žene treba se bave politikom. Pa je recimo bilo pitanje da li mlade žene koje imaju decu do 3 godine treba se bave politikom, da li žene koje imaju manju decu, pa decu do 30 godina starosti, pa srednjoškolce, pa ako imaju punoletno dete, ko treba da se bavi politikom? I kao što vidite, ovo narandžasto su muškarci, ovo zeleno odgovaraju žene. Dakle, apsolutno početak bavljenja karijerom po mišljenju javnog mnjenja u Crnoj Gori, a imamo indicija da je slično u Srbiji, i onda kad vam je dete punoletno. Pre toga nikako. Dakle, pre toga nikako. Mlade žene sa malom decom uopšte nisu viđene da budu političarke. Zna se šta je, dakle, zna se šta je posao za ženu u tom. Izvinjam se što brzo prolazim. Kome je lakše da se probije? Takođe isto istraživanje. Dakle, muškarci kažu, lakše je muškarcima, skoro, dakle, više nego 2/3, 70%, ali skoro svaki četvrti muškarac kaže ovde jednako je i ženi i muškarcu. Sa druge strane, žene, 80% žena kaže naravno da je lakše muškarcu. I sve žene, pogledajte šta su žene odgovorile, jako mali procenat, dakle, da je jako mali procenat i muškaraca i žena kaže da je lakše ženama. Manje od 5% je lakše ženama. Očigledno je da je lakši proboj muškarcima u politici. Razlike u percepciji polova. Ko bi bio bolji, ženi ili muškarci, na određenim pozicijama u državi? Pa imate predsednik države, predsednik vlade, predsednik političke stranke, ministar u vladi itd. Ovo je opšta populacija.
Dakle, više uspeha bi imali muškarci. Skoro na svim pozicijama, od sudije, odbornika, tužioca, dakle, opšta populacija misli, jel, da bi to bili muškarci. E sad, onaj manji deo populacije koji misli da bi to bile žene, među onima, onom manjem delu populacije koji misle da bi bolje bile žene, dominiraju žene. Žene misle da bi žene bile bolje i žene bi više glasale za žene. Ovo korespondira i sa podacima iz Srbije. E sad, kako je percepcija, kako vidimo političarke? Dakle, evo vidite, ovo su neke karakteristike, ovo crveno govori o karakteristikama političarki, a plavo su političari. Dakle, kako žene vide političarke? Ovaj podatak govori da žene vide političarke bolje nego muškarce političare. Dakle, rejtinzi ubedljivo govori, ona brine o drugima, spremna je na kompromis, čvrsta je prema drugima, uliva poverenje, dostupna ljudima, sigurna u sebe, iskrena, snažnog karaktera. Dakle, žene bolje vide političarke nego što vide muškarci u opštoj populaciji. Tako da tu nam je negde biračko telo. Takođe, ovo su sve bili istraživanje Crne Gore, ovo je poslednji rodni barometar iz 2012. godine iz Srbije. Slično pitanje. Dakle, žene mnogo češće veruju da bi politika bila bolja kada bi žene odlučivale, nego što to veruju muškarci, duplo. Znači, iz ovog istraživanja skoro 60% žena veruje da bi politika bila bolja kada bi više odlučivale žene i tek četvrtina muškaraca misli da bi tako izgledalo. Dakle, prosto govori o tom, ovo je radila sociološkinja Marina Blagojević i ona to tumači time da su žene spremne za osvajanje novih prostora, dok se to i ne može reći za muškarce. E sad, Uprava za rodnu ravnopravnost je radila odlično istraživanje šta građani i građanke Srbije misle o rodnoj ravnopravnosti. Ovo su neki podaci iz tog istraživanja iz 2011. godine. Dakle, u ovom istraživanju ispitanici su bili pitani da li ste mislili o rodnoj ravnopravnosti pre nego što ste glasali, to jeste da li je pitanje rodne ravnopravnosti važno političko pitanje i najveći broj ljudi je rekao da nije. Dakle, polovina žena koje su glasale na poslednjim izborima nije ni razmišljala o rodnoj ravnopravnosti u vreme glasanja, nisu to smatrali važnim pitanjem i bilo je poslednje pitanje da li biste izabrali muškarca ili ženu iste kvalifikacije i čak polovina birača je rekla da ne bi mogla da bira na osnovu pola. Nekako ovo zapravo najviše govori o tome kako ova tema nije bila u javnosti i obično nije u javnosti, nije politička tema u vreme izbora. Ima još jedan zanimljivo podatak iz ovog istraživanja. Dakle, razlika kod onih koji bi izabrali kandidata i kandidatkinju na izborima, karakteristike kandidata i kandidatkinja, se izvinjavam što su ovde slična slova, su vrlo slične. Dakle, treba da budu pouzdani, treba da budu sposobni za politiku, inteligentni, hrabri, organizovani, elokventni i tako dalje. Malo ima drugačijih karakteristike za žene, tu stoji i elokventna, stabilna, taktična, pristojna. Ali pogledajte političke razloge, zašto bi izabrali kandidatkinju, političkih razloga kod muškaraca nema, potrebna nam je promena, potrebna su nam nova lica, to građani kažu, a nova lica su žene. I sa druge strane, društveni razlozi za izbor žene ili muškaraca se zaista različito percipiraju kod žena. Ženama je teže, žene su se pokazale kao sposobnije u toj privatnoj sferi, porodičnim odnosima, one prosto više znaju naše probleme, a društveni razlozi za izbor muškaraca su po pravilu tradicija, muškarci imaju manje obaveze nego žene, politika je muški posao. Tako da u ovom razumevanju šta naši birači gledaju ili šta bi cenili kod žena ili kod muškaraca, leži taj potencijal da pravimo kampanje za političarke i za proboj političarke u vreme izbora. E sad, ovo su samo neke teze za razmatranje, izvinjavam se, malo mi je osetljiv ovaj prezenter, a ono što mi želimo danas da diskutujemo, pitanja koja ste negde dobili u agendi, je pored svih ovih šta su prepreke za žene u politici, dakle, da probamo da vidimo da li postoji razlika u tome sa kojim se preprekama susreću žene koje se bave politikom u parlamentu na nacionalnom nivou ili u izvršnoj vlasti, a na kakve prepreke nailaze žene u lokalnoj vlasti. Dakle, ima li neke razlike u praksama? Iskustvo u radu u lokalnim institucijama pokazuje da žene vrlo često, odbornice ili na drugim pozicijama, nemaju informacije, da je poznavanje procedura vrlo često izazov,
Dakle, da šefovi odborničkih kluba ne dele informacije uvek sa odbornicima, da neke ključne teme prođu, a da žene o tome nisu obaveštene. Dakle, ima li tu razlike u praksama i kako se ti izazovi mogu prevazići? Na koji način poslanice mogu da podrže odbornice i šta bi bili ciljevi podrške? Zašto odbornicima treba podrška parlamentarki konkretno? Da li je potrebno da odbornice budu vidljivije, da se više ceni to što one rade? Da li njima nedostaju informacije koje ne mogu da dobiju u lokalnoj zajednici, neke konkretne inicijative odbornica? I možemo da vratimo pitanje obrnuto. Dakle, kako odbornice mogu da podrže parlamentarke i zapravo šta parlamentarkama treba od odbornica. Eto, to nam je nekako okvir za ovu našu, diskusiju. Kako vam se čini? Odlično za okvir, a sad još neko nešto da kaže. Možda možemo da počnemo sa ovim preprekama. Ono što smo se mi dogovarale pripremajući ovu konferenciju jeste da bismo volele da sa ovog današnjeg dana izađemo i sa mnogo ideja. Dakle, nekako prepreke svaka od nas je makar nešto osetila na vlastitoj koži i zna koje su prepreke. Možemo sad da ih imenujemo i da vidimo zaista imali specifičnih, ali ono što bismo želeli jeste da zaista dobijemo dosta ideja kako da nastavimo, kako da sarađujemo. Dakle, ovi neki rezultati koje smo postigli moraju da se održavaju, ali kao što vidite, idemo korak napred, korak nazad. U parlamentu smo postigli rezultat, na lokalnom nivou nam se stvari vratile, moramo stalno da budemo spremne. Izvolite. Samo upalite neki mikrofon. Evo, ovako. Hvala puno. Čujete me? Ovako, ja bih rekla o preprekama, pretpostavljam da sve žene koje su u politici, pogotovo u manjim lokalnim sredinama ili što se tiče južnih sredina, kažem tako, Leskovac, Vranje, pa pretpostavljam i u svim ostalim gradovima, najveći problem kada su aktivne u politici, iako su pored toga i uspešne u svojoj karijeri, dobre majke, žene, obično budu podvrgnute raznim pričama, klevetama, a to recimo ne prolazi nekažnjeno na neki način. Žene se zbog toga obično povlače i prepuštaju neka svoje, da kažem, mesta, prepuštaju muškarcima u politici. Znači, najlakše je ženu napasti, pošto su, evo mogu da kažem za Leskovac, uglavnom sve žene koje znam iz svih političkih stranaka su iskrene i poštene, ali stvarno. Međutim, njih je onda s druge strane udariti po moralu. Znači, onda ako su političarke, nisu dobre majke, nisu dobre žene, a sada nazovim, ne znam sad da ne kažem, i same znate šta se priča za žene koje se bave politikom, njima to i dalje, njima nije tu mesto, jednostavno. I one žene koje recimo i budu na neka mesta, to su uglavnom žene koje su na neki način poslušnice, ili su nečije žene, ili su one koje će da slušaju, koje su bukvalno samo postavljene tu. A one koje su zasluže svojim radom da budu negde, ako im prismetaju u nekim odlukama ili u nečemu, onda se znači izvrgnu u ruglu. Sad, mene sad zanima kako mi da se izborimo što se toga tiče. Nije dovoljno biti pošten, očigledno, kad si žena u pitanju, da nisi, znači, pod nikakvom krivičnom prijavom, da nisi nasilnica ili da si drska, bezobrazna, da si iskrena, znači to sve nije dovoljno. Šta mi u stvari možemo da uradimo i na koji način mi možemo da se zaštitimo, da li to bi trebalo da postoji neki zakon kao što je ranije bio o kleveti, pa da se neko na neki način natera da zna šta u stvari to znači, jer sama žena koja bude izvrgnuta takvom ruglu povlači se. Ima problema u porodici, dolazi do raspada porodice, do razvoda
ili, mislim, nekih drugih. Bukvalno je, onda kreću priče po gradu i tako dalje. Mislim, jako puno žena znam koje su stvarno poštene, iskrene, pametne, inteligentne i lepe. Znači, čak i to, ona što je i lepša žena, to još gore prolazi. Eto, to je otprilike neko moje pitanje. Hvala, dakle, to je taj pritisak koji žene moraju, samo sad isključi mikrofon, koji žene moraju da istrpe. Tamara, samo se pre vas javila još jedna gospođa, imamo još ovde jednu prijavljenu, izvolite. Dušice, snima se, pa zato je problem. Dolazim iz Niša, inače ja sam u kontinuitetu odbornica Skupštine grada od 2000. godine do danas. Velika čast i zadovoljstvo je pozdraviti gospođu Sonju Liht, imala sam prilike da sa njom budem na nekim seminarima i to iskustvo koje je ona prenela tada nama, kako se boriti i izboriti za što bolji položaj žena, upravo na jugu Srbije gde prosto je takav mentalitet da žene su te koje moraju da se bave porodicom i kućom, a ne žene da budu u politici. Daću vam samo jedan primer. 2002. godine prosto grad Niš je morao, bio primoran da formira Komisiju za rodnu ravnopravnost. Velika čast i zadovoljstvo da prva predsednica Komisije za rodnu ravnopravnost je upravo gospođa Nevena Petrušić, koja je danas poverenica za rodnu ravnopravnost. I mi smo tada pokrenuli jednu anketu istraživanja o tome koliki je broj upravo žena u političkim strankama, ali ne samo o broju njihovom u prisutnosti u članstvu, nego da li su i te žene negde na nekim funkcijama stranačkim zastupljene na onaj način na koje bi trebalo da budu zastupljene. I došli smo do poražavajućih podataka tada, tih ranih godina začetka uopšte priče o rodnoj neutralnosti. U prošlom mandatu sam ja bila članica gradskog veća grada Niša i gradsko veće, pored gradonačelnika Niša, koji je naravno bio muškarac, zamenica gradonačelnika je bila žena, imali smo dve članice gradskog veća od ukupno 9. Što jeste, ajde da kažemo, 30% zastupljenosti žena u organima odlučivanja, to jeste u toj izvršnoj vlasti. Danas je u Nišu situacija potpuno drugačija, da vi nemate ni jednu ženu koja je članica gradskog veća i naravno zamenik gradonačelnika je takođe muškarac. I ono što je lako primetiti da upravo žene dobijaju te neke resore ili uprave da se bave sportom, kulturom ili da vode oblast socijalne zaštite i tako dalje, odbore koje svaka skupština ima pa i lokalni parlamenti, upravo su ženama namenjene komisije za rodnu ravnopravnost i one komisije gde vi nemate tu veliku mogućnost odlučivanja i donošenja nekih odluka. Ali ja ću sad ukazati na jedan vrlo važan problem. Kada je u pitanju zastupljenost žena uopšte na jugu Srbije, prosto sam dugo godina u politici i imam nekih podataka i saznanja da je sever Srbije nekako tu malo napravio proboja u animiranju i uključivanju žena u javni život. Ali verujte mi, koleginica iz Leskovca je govorila upravo o tome da jug Srbije je po tom pitanju još uvek na nekom nivou ili u nekom začetku razvoja animiranja i aktiviranja žena u javnom životu i žena koje su sutradan prepoznatljive da bi nosile određene važne funkcije. Kod nas na jugu Srbije prvo žene su domaćice, žene majke, žene su te koje ne mogu da se bave politikom zato što porodica, zato što suprug, zato što stariji članovi te porodice, mislim na očeve. Dušice, ja moram malo da vas ograničim zbog toga što nas tako puno u sali i već dve žene čekaju. Samo malo da sumirate. Juga Srbije, prioritet možda u onome što mi i vi kao parlamentarna mreža bi trebalo da podstaknete i da dođete i da animiramo i osnažimo žene da se aktivnije uključe u bavljanju politike i u odlučivanju javnog života. Hvala. Ali na ovu temu svakako ne možemo ovako, potrebno je prosto da i nas negde sagledate, da vidite sa kojim problemima se i mi susrećemo na lokalnom nivou i da li je potrebno prosto vaša neka podrška nama da bismo se mi osnažile i prosto podigle glas
za ono što jeste jako važno za sve žene u Srbiji. Hvala. Slažem se potpuno. Dušice, izvinite što sam vas ograničila, samo zbog broja nas koje smo u sali, koje bismo hteli. Izvolite. Hvala. Nevenka Milošević, predsednica Skupštine opštine iz Ivanjice. Inače sam bila kandidatkinja za poslanicu iz Ivanjice, jer zaista je šteta da Ivanjica već duži niz godina nema poslanika. Nadam se da će neko u budućnosti to biti. Inače, član sam i Republičkog odbora za brigu o deci i populaciji i drago mi je i zaista mi je zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama. Mnoge poznajem sa različitih obuka koje smo već prošli. Mnogo toga je već, čini mi se, pokrenuto što se tiče rodne ravnopravnosti. Meni je već danas, rekla bih, ispunjena misija i ono što sam očekivala od današnjeg susreta. Mnogo toga sam čula, ponovit ću samo jedno, da žene jesu resurs politike, što reče gospođa Licht, i ostale rečenice koje sam čula. Ono što mogu da prenesem sa lokala, jer nalazim se trenutno na funkciji za koju smatram da je izuzetno važna i gde mogu direktno doprineti da žene uđu u mnoge odbore i u izvršnu vlast, mada sam ja u zakonodavnoj vlasti, i mislim da Ivanjica već ide dobrim putem. Bili ste i vi u Ivanjici i mnogi i videli smo koliko je tu napredovalo što se tiče žena. Šta je problem? Evo kad posmatram sebe kao ženu u politici. Prvo mi je bilo važno da imam podršku porodice. Jednostavno, ja sam svaki dan od izutra do uveče, vikendom. Znači, prvo mi je to važno, kad dođem kući, da ne strepim kad ću doći, da li sam bila u društvu muškaraca kao što obično jesam, ko me dovezao kući, dokle sam. Znači, tu sam rasterećena i to je potpuno mnogo važno. Potpuno je važno to. Što prethodnica rekla iz Leskovca, poznajemo se veoma dobro, pohvale i za Leskovac, sve to što se komentariše se i o meni, ali ja sam već sazrela nekako, osnažila se i postala jaka. Komentara je po meni, ne možete zamislite s kim ja pijem kafu, od koga ja poruke dobijam, zaista ja ne idem na pauzu uopšte, mislim. Ali u Ivanjici se zna ko je ko. Ja to čak ne demantujem. Ja odem na medije pa samo kažem ono šta se radi i ne ulazim u to šta oni to o meni pišu. I verujte da je to najbolja odbrana. Ja pričam o sebi šta radim, koji su rezultati, redovno idem na medije i važno je da se ima prava informacija, da budemo vidljivi. Za savet o rodnoj ravnopravnosti, koje je skupštinsko telo, a gde sam ja predsednica, mislim da je savet koji najbolje radi u našoj skupštini. I evo, već na sledećem zasedanju, oni će na skupštini imati da prezentuju svoj rad, da se to čuje, da bude vidljivo. Ova ideja, evo poći ću sa bar jednom idejom, da kao što je mreža parlamentaraca, da imam mrežu i odbornika u svom lokalnom parlamentu. I zaista smatram da je lokal izuzetno važan, odatle se polazi i bilo bi dobro, ja znam meni u Ivanjici, da neko od vas koji se iz parlamenta vidljivi, da dođete u Ivanjicu, to nam mnogo znači, ipak je to onako mnogo važno da vas bude u Ivanjici, jeste ona negde tamo u nekoj možda zabiti, ali nije. Lepa je Ivanjica, imaćete šta da vidite i sigurno će ostaviti utisak. Imala bih puno toga još da pričam i o efektima, ali da sada ne uzurpiram vreme, možda kasnije nešto konkretno još, a imam i konkretnih ideja. Hvala. Hvala puno, hvala najljepše Nevenka. Ivanjica jeste primjer da kad imamo nekoliko gradova, to jasno vidimo, kada odbore za ravnopravnost vode žene ili muškarci koji su na visokim pozicijama, kao što je Nevenka, predsjednica Skupštine, koja može da težinu u celoj temi, onda to zaista ide brže i bolje. Imamo sličan slučaj u Kragujevcu, dakle u drugim gradovima, gde prosto Aranđelovcu, gde osobe koje su ili izvršne vlasti ili sa vrha vlasti učestvuju, onda tela rade mnogo bolje i zato to je još jedan dokaz zašto nam trebaju žene na ključnim mestima, naravno i muškarci koji hoće time da se bave. Tamara, javili ste se za reč, morate da se približite nekom od mikrofona, makar malo.
Drage koleginice, ja ne mogu da vam opišem koliko sam srećna što se ovaj događaj danas dešava. Ja sam Tamara Tripić i poslanica sam u ovom parlamentu, ali moram odmah da vam naglasim da svojim najvećim uspehom još uvek smatram to što sam 96. na većinskim lokalnim izborima osvojila mandat u mojoj skupštini opštine i time pokazala i mojim kolegama u stranci da iako sam u tom trenutku i mlada i žena, mogu da pobedim na izborima. I negde i dalje moram priznati da je to za mene moj najveći politički uspeh. Mi sa svi ovde, već smo krenuli sa tom pričom koja imamo probleme i ja verujem da mi svi ovde bi sad klimali glavom na sve te probleme koje iznesemo, ti problemi stereotipa, problemi objektivno i naše kulturnog nasleđa koje imamo i u našoj zemlji i uopšte u ovom regionu, ali ono što ja bi odmah iz toga iskoračila na neke konkretne predloge, pošto probleme nekako već svi mi ovde jako dobro znamo. Mi imamo pristojan pravni okvir u našoj državi. Možda nije najidealniji, ali objektivno nije tako loš. Nama je rodna ravnopravnost i jednake mogućnosti i sada su za nas priznato pravo. Sada je na nama kako ćemo to priznato pravo da unesemo u svakodnevni život i da zaživi u praksi. Mi smo formirali žensku parlamentarnu mrežu i to nije bilo lako, mi smo iz različitih političkih stranaka, verni ste svoje političkoj opciji, verni ste svoje ideologiji, kako to sada da uđete u neki oblik organizovanja koji nije ideološki, jer to nije nova politička opcija u parlamentu i mi nemamo želju i ambiciju da to postane. Ali opet s druge strane, postoje neka pitanja koje nas ujedinjuju. Kad sednemo zajedno, mi znamo da imamo problem tog balansa privatnog i poslovnog života. Ja ću ovog puta preskočim pozdravljanje i pohvale, znači skupa i tako dalje zbog vremena. A ako ponovim nešto što je već rečeno, pokušat ću da sistematizujem što kraće mogu. Dakle, u celoj ovoj stvari nema neke velike filozofije. To su isti stari stereotipi koji su konstantno na delu i to je različita percepcija i različita očekivanja društvene sredine u vezi s muškarcima i sa ženama. I sa tim se stalno i iznova saplićemo. To je indikativno i vidi se naročito u istraživanju u korišćenju vremena, gde se vidi odnos obaveza i utrošenog vremena i gde ispada da je bavljanje politikom u ovakvim okolnostima samo još jedno tovarenje ženi i da žene zbog toga, čak i kada su zainteresovane, nerado ulaze u politiku i zbog drugih razloga, naravno, ali je to isto tako, a i zbog toga što ih okolina ne percipira kao pogodne da se bave društvenim radom. Pomenuli su koleginice podršku porodice. Ne samo porodice, okoline, društva, to je kao kad se baci kamičak pa počnu se šire krugovi. Bez te podrške od naših najbližih, pa od preko prijatelja i komšija do jedne šire sredine, nema ničega. A u tom smislu mi moramo da imamo razrađenije mehanizme za rodnu ravnopravnost koji će se brinuti za implementacije zakona koje mi već imamo i propisa, ali isto tako i neke druge mehanizme za pomoć, one koje će da se bave jednim gender mainstreamingom, da vide kakve su mreže obdaništa, kakve su zdravstvene mreže, kako radi saobraćaj, kako rade sve one institucije koje bi trebali ženi da olakšaju, da pomiri svoj profesionalni i porodični angažman i obaveze. Druga stvar koja je bolna i jako važna, to su pozicije u političkim strankama. Zato što je to kod nas izuzetno važno, jer mi imamo jednu, bez uvrede za bilo koju partiju, ali jednu partokratiju na delu, i u tome, ukoliko se žene ne plasiraju dovoljno visoko i samo su u partiji kao, eto, da popune kvotu ili tako dalje, što nam se dešava, mi nećemo moći bez tog prodora, bez ispitivanja programa, bez toga da nateramo partije da se ozbiljno bave kadroviranjem žena, nećemo imati pomaka. A što se tiče lokala, mislim da je to prosto, bez uvrede, ali da ovako slikovito kažem, jedna manja bara, pa je tu veće gužva od krokodila, i tu već ima tih lokalnih muških moćnika koji su navikli da ne daju pozicije i ne vole da imaju konkurenciju. Šta bih rekla da je jako važno?
Moramo da radimo na mapiranju žena. Mi smo to pokušali odavno, još kad smo se igrali biranje ženske vlade i tako dalje. Mapiranje žena svuda, u svim sredinama, na svim nivoima i u svim oblastima, da znamo koje su to žene koje imaju znanje, koje imaju sposobnosti, a ima ih. Samo treba da im priđemo i posle tog mapiranja njihovo umrežavanje i podrška, permanentno podizanje kapaciteta u vezi sa politikom i sa društvenim angažmanom i jedna uzajamna podrška i solidarnost. Na kraju, ono što bih htela da skrenem pažnju, šta bi bio rezultat i šta je ono čemu mi stalno govorimo? Mi imamo kvantitet koji nije mali. Imamo, stalno se bavimo procentima, brojevima i tako dalje i tako dalje. Ali mi moramo da počnemo da razmišljamo šta je kvalitativna, odnosno vrednostna promena koju donose žene u politici. Jer bez te promene možemo mi da imamo i 75% poslanica u parlamentu. Ako one ne donesu neki nov element koji bi mogao da bude zaista presudan za reforme, presudan za promenu društva na bolje, mi onda od te gole cifre praktično nemamo ništa. Zato je veoma važno da se i poslanice i odbornice dobro zamisle da nije samo taj goli broj ono što je bitno. Jeste on preduslov i nikako nismo protiv toga, veoma je važan, ali šta ćemo raditi dalje sa time i kakvu ćemo promenu kao žene doneti u društvu. Hvala. Dragana Stojanović-Krstić, odbornica u Skupštini grada Niša i predsednica Komisije za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti u Niškom parlamentu. Čini mi se da je ključni problem u političkim strankama, jer nažalost, uprkos tome što sve političke stranke imaju svoje ženske organizacije, ženske mreže, forume žena, čini mi se da se žene, članice tih odbora, nisu dovoljno bavile rodnim politikama i, nažalost, ni naše kolege u strankama nisu prepoznale ženski potencijal u politici, već smo prosto bile upotrebljavane samo kad su rađene humanitarne akcije ili kada su se delila uskršnja jaja i tako dalje, što je pogrešno. Maksimum koji žena može da postigne u političkoj stranci jeste da bude portparol, kao što je bio moj slučaj. Čak vrlo često ni ona statutarna obaveza da mora stranka da ima potpredsednicu nije poštovana u lokalnim odborima. To je jedan od problema. Drugi problem koji ja vidim jeste što se najčešće Komisije za rodnu ravnopravnost, bar je takav slučaj bio u Nišu, godinama unazad dodeljuju opozicionim odbornicama, kažem odbornicama jer je samo u jednom navratu jedan odbornik vodi ovo telo i moram da priznam da je u tom mandatu taj odbor zaista odlično funkcionisao. Vrlo često ima otpora kod samih kolega odbornika na bilo koju inicijativu koja potekne od Komisije za rodnu ravnopravnost, jer prosto svi našu priču poistovećuju sa nekim feminističkim pristupima i u startu nas saseku. Ono što ćemo mi pokušati u narednom periodu jeste formiranje ženske odborničke mreže, već smo pokrenule inicijativu, Komisija je dala inicijativu, održan je jedan sastanak sa odbornicama i nadam se da ćemo imati, a danas sam čula i obećanje od ženske parlamentarne mreže, da ćemo imati i vašu podršku. Ja sam prisustvovala okruglom stolu u Nišu i kažem, zaista je to dobar pomak za sve žene, jer u Nišu ima mnogo kvalitetnih žena koje ne mogu, svuda ima, ali ja se ograničavam na sredinu iz koje ja dolazim, koje jednostavno ne mogu da dođu do izražaja, jer čini mi se da je taj muški lobby u Srbiji toliko jak da kad god neka žena pokuša nešto inovativno, na kraju taj predlog postaje predlog nekog njenog kolege. Mogu ja ovako da se proturim?
Dobar dan svima, ja sam Sofija Mandić, slično kao i Zorana, nisam političarka, radim u Nacionalnom demokratskom institutu i dosta radim sa političarkama, pa samo htela sam da prokomentarišem jednu stvar, pošto je pitanje bilo prepreke sa kojima se suočavaju žene koje se bave politikom. Mislim da dosta mi ovako u ovim našim krugovima NGO-ovskim pričamo o tome. Definitivno je problem nepostojanje porodiljskog odsustva, odnosno odsustva radi nege deteta. Mislim da je to problem i na nivou Narodne skupštine i lokalnih skupština. Ta stvar po meni bi trebalo da se rešava zakonom, kako ne bismo došli u situaciju da to bude nešto od danas do sutra, se menja nekim poslovnicima i sa svakom novom vladom. Mislim da smo, da kažem, tehnološki dovoljno uznapredovali da možemo da pričamo i o glasanju od kuće, čak i o diskusijama od kuće, sa druge strane da se otvori mogućnosti da poslanici uzimaju, pošto prema zakonu inače imaju mogućnost da uzmu muškarci odsustvo radi nege deteta, tako da mislim da je to takođe jedna užasno važna tema i neko moje razmišljanje je tako da mislim da ne bi trebalo ići na to da se poslanica zamenjuje, nego da je se omogući da učestvuje u radu na način i u ovim ukoliko ona to može i želi. Uprko stavovima da žena sa decom 3 godine ne treba se baviti politikom. Hvala ti, Sofija, izvini, molim te još jednom. Ništa. Natalija, izvolite. Ja sam Natalija Mićunović, direktorka Uprave za rodnu ravnopravnost. Pa, dosta toga je već rečeno na temu, od samog početka, na temu neophodnosti saveznika među muškarcima, to je potpuno jasno, ali ja bih htjela da kažem nešto vrlo specifično što je u našem radu se profilisalo, to je mi smo imali dosta obuka za državne službenike, pa i neke su bile specifično za političarke, ali većina obuka je bila za državne službenike uopšte, imamo razne radne grupe. Uvek apelujemo da nam pošalju i po nekog muškarca, pored mene moj kolega Dragan Knežević, koji je prvi zaposleni državni službenik baš u Upravi za rodnu ravnopravnost, baš na pitanjima rodne ravnopravnosti, i zna da je uglavnom uvek imamo, to će neka žena da odradi. Mislim da je neophodno da muškarci budu uključeni u obukama. Tako da svi koji rade obuke, na primjer i nevladine organizacije i lokalne i međunarodne, treba to da imaju, da je jako važno raditi sa muškarcima, da im se to približi, da je to pitanje razvoja, da nešto ima pozitivno i za njih. To je inače skandinavski model, da se stalno govori o tome da recimo, neophodnost da muškarci, koji inače zakonska obaveza u Švedskoj, na primjer, da muškarci uzmu jedan deo odsustva za negu deteta, to se predstavlja sasvim ispravno kao jedna prednost, da budu više uključeni u porodicu, da imaju i oni jedan kompletan život sa raznim dimenzijama i da im se to prosto omogući. Tako da mislim da je važno predstavljati rodnu ravnopravnost kao nešto što nije samo važno za žene, naravno da je prevashodno važno za žene, ali važno je za muškarce, važno je za decu i važno je za čitavo društvo. Jer, kao što je gospođa Licht rekla jutros, da su žene neophodan resurs za razvoj, kao što ja obično kažem, bez socijalne inkluzije nema socijalne kohezije, znači bez uključivanja svih aktera društva ne može društvo da funkcioniše kao celina, a onda naravno nema ni razvoja. Tako da, eto, apelujem da imate na umu da je jako važno da edukujete svoje kolege. Hvala najviše. Izvolite vi, pa onda imamo Slavicu. Predsednica Odbora za ravnopravnost polova u Skupštini Vojvodine, inicijatorka i prva koordinatorka ženske parlamentarne mreže u pokrajini. Moram se zahvaliti, kratko ću reći samo da su nam pomogle poslanice Marija Obradović i Gordana Čomić, takođe gospođa Sonja Licht nam je pomogla i gospođa Zorana iz OEBS-a. Upravo sam htela to da pričam što je gospođa Natalija pričala, vezano za muškarce. Ja sam prošle nedelje imala jedan odbor na kome sam imala jednu situaciju gde je član odbora muškarac rekao: zašto stalno pozivate žene? A to je u tom kontekstu. Predsednica, pokrajinska sekretarka za ravnopravnost žena, Zavod za ravnopravnost polova žena, Savet žena, Ombudsman žena. I šta se dešava? Da svim ovim skupovima mi pričamo same sebi.
Znači, upravo to, mislim da ne uđemo u tu zamku, mi postavljamo sebe, dižemo, ali mislim da moramo postaviti negde muškarce da oni budu ti koji će to negde da prenesu. I upravo mislim da je to jako važno da imamo u tim komisijama muškarce, toga jako malo ima, ali ne smemo ući u tu zamku da žene, jer posle se dešava, evo vidite ovde u ovoj sali koliko ima muškarce. Eto, ništa, hvala toliko. Ali to je ja sam Slavica Mirković, odbornica u Skupštini grada Kragujevca. Pa ne treba, ja pričam, ja čujete. Aha, ne mogu da snimaju, u redu. U našem gradu, ja moram prvo da pohvalim, a ujedno sam i članica Komisije za rodnu ravnopravnost. Ja moram da pohvalim prvo rad nevladenih organizacija koje je nama mnogo pomogao da osnažimo komisiju i mi smo u gradu Kragujevcu dosta postigli što se tiče rodne ravnopravnosti, što je rekla gospođa Mićunovićka u okviru nekih projekata sa nevladenim organizacijama. Održali smo obuku svih, na primer, zaposlenih u Skupštini grada, u Centru za socijalni rad, u svim odgovarajućim ustanovama. Ali ja moram da kažem da je sad, znači, mi smo jedno veoma dobro okupljanje uradila Udruženje Fenomena iz Kragujevca, koja je skupila prvo sve predstavnici svih partija, pozvala je muškarce 30%, mi smo imali taj seminar koji nam je mnogo pomogao sa nekim zadacima. Rezultat tog seminara je, na primjer, u Kragujevcu sad u novembru usvojimo povelju o rodnoj ravnopravnosti, to je ujedno i saradnja sa, zaboravila sam da pomenem, Kraljevo. Pored toga, znači, mi smo već razgovarali, pošto smo već bile okupljene, tu su i predstavnice ostalih partija, tako da smo već na sledećoj sednici posle ove u postupku osnivanja odborničke ženske mreže. Ja moram da kažem, slažem se sa svim ovim našim prethodnicima šta su prioriteti, ali ja bi ipak rekla, evo sad, pogledajte, kad smo imali zakonsku obavezu da moramo da imamo 30% žena, odbornice i ovo, dobili smo, evo, osnivanje parlamentarne žene. Ja bi skrenula, ovo je sve važno, znači, prioritete što ima parlamentarna ženska mreža, znači da prvo menjamo zakonski okvir, znači, kad izađe žena poslanica ili žena odbornica, da to bude žena. Drugo, što su predložile, znači da poslovnike u parlamentu i u opštinama promenimo tako da bude obaveza da na mestima, u delegacijama, na svim mestima bude 30% žena. To smo da... Mislim da je to glavno što moramo, a sve ostalo je posle toga. Hvala Slavice puno, hvala za potvrdu ovih predloga. Imamo ovde još dve govornice, izvolite, videla sam vas, dobro. Ja sam Mirjana Balo-Kormanjaš, odbornica sam u drugom mandatu u Gradskoj skupštini Pančeva i pre svega sam diplomirani inženjer tehnologije, nafte i petrohemijski proizvodi, vrlo uspešna u svojoj karijeri, a to je, da kažemo, muška sfera. Bila sam izuzetni protivnik formiranja foruma žena u našoj, da kažem, političkoj organizaciji, zato što smatram da mi jesmo ravnopravne i da mi moramo prve da verujemo u to da jesmo ravnopravne i da moramo svojim znanjem, sposobnošću, odgovornošću i radom da se izborimo za sve ostalo, a ne da se svrstavamo u neke forume gde ćemo, slažem se sa svim prethodnicama, biti samo mi žene u tim forumima žena i nećemo uključiti muškarce. Govorimo o tome kako je jako važna
podrška porodice, podrška okoline. U toj porodici mi imamo podršku tih istih muškaraca. Znači, uključili smo ih u porodicu i u podršku, a nećemo da ih uključimo u neka tela gde oni moraju da nas oni dožive kao ravnopravne. Mi jesmo ravnopravne. Mi imamo ista znanja, snagu, moć, mogućnosti, sve. Iste predispozicije i tako treba da razmišljamo o sebi. Jako je važno da mapiramo te žene i da ih animiramo, da misle tako, da jesu ravnopravne, a ne da pravimo tela gde ćemo biti samo žene, kao što smo danas ovde u velikoj većini. Znači, smatram isto kao i prethodnice da treba uključiti muškarce, da oni nas isto dožive kao ravnopravne, jer mi jesmo ravnopravne. Pa oni ne znaju, to je nažalost, a mi onda pravimo forume u kojima smo mi koje znamo da jesmo ravnopravne. Mi jesmo ravnopravne, samo moramo da budemo, da kažem, glasnije i da uključimo u sve to i muškarce da bi oni znali da mi jesmo ravnopravne. Zahvaljujem. Pozdravljam sve drage koleginice. Pošto je moja koleginica Slavica govorila o našim aktivnostima koje su za pohvalu, ja prvo da se predstavim. Ja sam zamenica predsednika Skupštine grada Kragujevca, ali imam i političku funkciju, potpredsednica sam gradskog odbora, tako da nije baš tako da nema žena i na funkcijama u partiji. I ono što sam ja zagovornik, a to je da prvo mi žene, treba ženama da damo veliku podršku. Kad nam se pruži prilika da to iskoristimo maksimalno i da ih okupimo i da im kažemo možete, ako hoćete, pokažite vaše znanje, pokažite vašu sposobnost. I mi smo to uspele na izborima, lokalnim izborima, gde naša odbornička grupa ima 50% žena u parlamentu Kragujevačkom. Mi smo uspele da animiramo i mlade i žene sa sela i starije, govorim sad sa pozicija stranke kojoj pripadam, pošto je Slavica govorila o aktivnostima našeg lokalnog parlamenta. Jer ono što je sigurno, svaku firmu, svaku porodicu, pre svega nose, znači, ljudi. Ono što od nas i zavisi, to je da u saradnji sa svojim kolegama ne budemo protivnici, ne budemo konkurenti, nego budemo pre svega tim koji radi za opšte dobro, u ovom slučaju građana Kragujevca, znači naš lokalni parlament. Međutim, ja ne znam koliko je vama, dragi koleginice, promaklo ili koliko niste obratile pažnju da počinje jedna nova diskriminacija, a to je diskriminacija po godinama. Mi imamo priliku da dolaze i pozivi ili neki skupovi, Biljana i ja smo o tome već govorile jednom prilikom, gde se žene dele do 45 godina. Ja ne mislim da ima razlike. Ima samo to da li neko želi, hoće i koliko može da sebe pruži u poslu kojim se bavi, bilo da je politika, bilo da je društveni život, bilo da je nevladina organizacija. Jednostavno, potrebni su i stariji i mlađi, iskustvo, mladost i nove ideje mogu da doprinesu u jednom velikom procvatu svih nas. Zato mislim da su to dva spoja, kao što su dva spoja muškarac i žena, tako su dva spoja mladost i iskustvo, i mislim da ne treba da prenabregnemo u svemu ovome, da nam promakne, možda malo pre kad je Biljana pokazivala onu statistiku, onda sam videla, ako idemo, možda je to opet neka podvala za procenti, govore da treba da se bave starije, a onda kažemo nećemo starije da se bave javnim poslom i da se bave politikom. Ono što smatram da naša međusobna saradnja sa poslanicama, naša međusobna saradnja na lokalnom nivou,
može samo da doprinese celokupnom ovom poslu na kome se nalazimo. Razmena iskustava, pružanje pomoći, podrške i tako da se nadam da je ovo jedan od naših prvih zajedničkih skupova, ali svakako ne poslednji i ne za godinu dana. Da ćemo se češće viđati, češće razmeniti neka sopstvena iskustva i boriti se da, ajde da upotrebim to, budemo jednake. Jednake sa našim kolegama i da jednako delimo i pobedu, a i poraze, odgovornost i obaveze. Hvala. U ovom trenutku imamo prijavljene 4 govornice. Ja ću svima koje su se prijavile dati reč, ali vas molim da se više ne prijavljujete bez koliko vas inspirišu naredni govori, da bismo mogli da stignemo posle na ručak. Izvolite, pa će onda... Evo ovo, gospođa, pa ćete onda vi. Dušanka Kukolj, dolazim iz Požarevca, po zanimanju sam pravnik. Odbornica sam u Skupštini grada u trećem mandatu, predsednica odborničke grupe u drugom mandatu. Inače, u političkoj stranci sam u izvršnoj organu, sekretar izvršnog odbora stranke. Tako da bih dala podršku današnjem skupu, ne bih mnogo govorila, ali moja istrajnost, dokazana i kao majka i kao političar i kao stručnjak, želim da kažem da ostvarimo u svim sferama društvenog života našu misiju koju imamo, a upravo u onim karakteristikama koje su iznete zašto treba glasati za ženu. Eto, toliko, zahvaljujem. Ja sam Danijela Vasiljević, dolazim iz Užica, odbornik sam u Skupštini grada Užica i mi smo uspeli da dođemo do stvaranja ženske mreže u okviru grada Užica. Te aktivnosti koje su planirane biće 7. novembra, znači to je sledeće nedelje, na inicijativu Saveta za rodnu ravnopravnost. Tako da bih žela da vas pozovem da dođete da nam date podršku i da nam negde pomognete u nekom daljem radu. Ono što je dobro u čitavoj toj našoj nekoj ideji je to da smo odluku koju smo predali već veću, postoji i ta jedna trećina žena u izvršnoj vlasti. I ono što mislim da je dobro i da je to neki savez za sve vas, predložili smo i dogovorili smo već počinjanje jednog serijala emisija, odnosno članaka za početak u lokalnim časopisima, znači osvrt na žene Užičkog kraja kroz istoriju. Tako da mislim da je to negde neki početak gde bi sva priča, a i naša neka priča sadašnja došla u neku žižu interesu. U stvari da ostavimo trag negde i kroz pisane i elektronske posle medije, jer smo planirali i emisije na televiziji. Eto, toliko. Hvala, najlepše čestitam u Užicu. Dakle, stigo poziv da idemo sve u Užice sada podržimo ovu odborničku mrežu. Izvolite. Pa posle vas... Negde, priđemo da sam ja glasna, evo već. Moje ime Ana Manojlović, ja sam predsednica Fondacije Fridrih Ebert u Beogradu. Ne bavim se politikom u tom konkretnom smislu, nisam aktivna u političkoj stranci, ali kroz svoj posao sam jako bliska sa različitim strankama, političarima, političarkama i mnogo radim u procesu izgradnje jednog modernog demokratskog društva u Srbiji. Htela sam kažem, pre 18 godina kad sam počela da radim za fondaciju, sam učestvovala na jednoj konferenciji koja je imala istu temu, to je bio skup parlamentarki jugoistočne Evrope. Argumentacije i problemi koje smo mi tada čuli, o kojima smo razgovarali, su identični kao ovi danas. Neću sad da budem bezobrazna, malo toga se nažalost očigledno promenilo kada mi i dalje govorimo o istim problemima. I gde ja vidim da je rešenje? Rešenje je u procesu obrazovanja i vaspitanja. Vi kao političarke, kao predstavnice vlasti, što izvršne, što parlamentarne, treba da utičete na to da se sistem obrazovanja i vaspitanja menja. Znači, ukoliko mi ne utičemo na decu dok su u školama, ukoliko ih ne senzibilišemo za rodnu ravnopravnost i za neke druge, naravno, aspekte društvenog angažmana, politike, ljudskih prava i tako dalje, mi ćemo opet na kraju imati odrasle ljude koji neće biti senzibilisani, koji neće razumeti žene, koji se neće baviti ženskim pravima i opet će krug morati nanovo da se okreće. I mislim da još jedan dodatak, ako neću mnogo da dužim, jeste naravno i saradnja sa medijima. Mislim da mediji uopšte nisu senzitivni u odnosu na žene, posebno na ovaj, da kažem, pozitivni aspekt ženskog angažmana u politici. Mediji se bave
nasiljem i to uglavnom kada su žene žrtve bez identiteta, žene koje su eto prošle neka stradanja, ali opet ne u nekom kontekstu da se senzibiliše javnost za to da se borimo svi zajedno protiv nasilja. Znači, moja poenta je, molim vas, obrazovanje, utičite na ministra obrazovanja, na ministarstva, na taj proces, jer to je ono najvažnije u našem društvu, jer sve ovo ostalo će onda mnogo lakše da se realizuje. Hvala. Da se primaknemo ovde, ja? Moje ime je Marija Srdić i ja sam direktorka Centra za podršku ženama, ženske nevladine organizacije koja se 10 godina između ostalog bavi ženama u politici i javnom životu i prvi program, slično kao što je Sonja danas rekla da je pokojna Jelica Rajači, žena koju mi u Vojvodini neizmjerno volimo i poštujemo, pokrenula pitanje kako da se žene na lokalu i u pokrajini više kandiduju i uključe, tako i naša organizacija prvi projekat koji je u svojoj maloj istoriji sprovodila zapravo bio okrenut ženama u regionu Severnog Banata i Potisja i zvao se Žene u lokalnim zajednicama ostvaruju promene. U tom programu koji smo radili za izbore 2004. znači 2003. i 2004. učestvovalo je 100 žena, prema mojoj evidenciji svega 3 ili 4 su danas u politici. Toliko o toj ravnopravnosti. Ja sam ovaj uvod napravila da bi vam skrenula pažnju na nekoliko stvari. Jedna važna stvar je da vas beskrajno molim da ne ignorišete doprinos feminističkog pokreta činjenici da mi danas jesmo okupljeni ovde i da razgovaramo. I da feministkinje jesu veoma važne u našoj istoriji i da sve žene za koje možemo s pouzdanom svešću reći da jesu ostvarile pravo na rad, pravo glasa, pravo da učestvujemo u javnom i političkom životu, jesu bile feministkinje različitih orijentacija, možda različitih stepena feminizma u njihovom delovanju, ali svakako feministkinje, bilo bi dobro da se i vi tako izražavate, kad god je to moguće u onoj meri u kojoj ste u stanju da se s tim identifikujete, a nikako da se ograđujete od feminizma, najlepše vas molim da to tako bude. Druga važna stvar je, podstičem sve političke organizacije da podupru forume žena, ženske mreže, to nikako ne znači da ne treba sarađivati sa kolegama iz stranke, to nikako ne znači da ne treba stvarati muške saveznike, pozivati ih da učestvuju u radu, ali mesta na kojima žene mogu slobodno da govore, a forumi žena i ženske mreže jesu mesta kao i ovo mesto gde mogu da se razmene iskustva. Dakle, postoje iskustva koja se razlikuju u životu političara i životu političarke, forumi jesu mesta da se i ta iskustva iskoriste. Samo ako žene razgovaraju mogu imati zajedničku akciju, a to je jednako važno koliko je naša borba za kvote u izvršnoj, u zakonodavnoj vlasti, na svim mestima, u komisijama, telima, gde god je to moguće. Hvala vam. Sad imamo još vremena, tako da ako se neko, izvolite, neka. Ja sam Jelena Grujičić, dolazim iz Valjeva, odbornica sam u gradskoj skupštini, predsednica sam komisije, ne, odnosno saveta za rodnu ravnopravnost. Sa mnogim ovim stvarima se slažem, ali čini mi se da smo ostavili jednu oblast koja je vrlo bitna, koju nismo pomenuli, a to je ekonomija. Mislim da ne bi bilo loše da se doda, da ja vrlo, kako se zove, se zalažem za to da se uvode kvote gde god je to moguće, zato što ovi poslednji izbori su nam pokazali da gde nije bilo kvota, nema žena, kao da nikad nisu tu ni bile. Tako da mislim da bi recimo u komisije za budžet grada ili opština svakako trebalo da postoji bar taj 30%, ali da to bude obavezno 30% žena, da bi svakako na neki način, ja nemam još ideju kako bi to, šta bi to bila, koja to rečenica, ali da savet ili komisije za rodnu ravnopravnost moraju da imaju nekakav svoj budžet. Ja znam da će svaki gradonačelnik da kaže da je smanjena sad u lokalnom budžetu pare zbog ovih i onih izmena zakona, ali mislim da je neophodno da taj savet, komisija, kako god zovemo to telo, da ima svoj budžet
koliki god da je on, neka on bude manji u Valjevu, najmanji budžet ima dečija nedelja 120.000 dinara, neka to žene imaju 100.000 dinara za u prvo nekog sledećeg, ali pošto mi sada ulazimo u to kad se prave budžeti, mislim da je sada vreme da se da se na tome radi, da svakako to treba negde, ja sad pričam brzo, da imate 10 sekundi, da li, takođe mislim da treba i nekim izmenama u pravilnik, kako se zove ovaj program rada, poslovnik o radu Skupštine, da svakako i tu treba uneti neke izmene, a koje se odnose na zastupljenost žena u raznim telima, da se žene ne uzimaju samo za komisije za rodnu ravnopravnost i recimo socijalna pitanja i da se žensko pitanje ne tretira samo kao socijalno pitanje. Znači, to je jedna stvar koju mislim, to je vrlo bitna, ne jedna, to je vrlo važna stvar koju treba uraditi. I stvar koja mislim da na nivou cele zemlje treba da se uradi jeste da se, mreže su divna stvar, mislim da treba da se napravi nešto tipa klub žena, koji bi, pošto muškarci imaju lovce, ribolovce, ne znam šta sve, motorice, ne znam šta sve, mislim da treba da ima jedan klub žena koji će da bude najširi mogući front žena koji bi se bavio i političar, u kome bi bile i političarke i žene iz biznisa i bukvalno sve i umetnice i ne znam, znači, ja ne kažem da muškarci nisu dobro došli u taj klub, nego samo mislim da je na nivou Srbije neophodno da se napravi i naravno da se to spusti na lokalni nivo i da se radi stalna promocija žena na raznim mestima, naročito u biznisu, pa to mogu da budu biznis, mogu da budu i privatni biznis, ja mogu da budu javna preduzeća, znači u Valjevu, koje sam ja smatrala, još uvek smatram jednim od razvijenih gradova, demantuju me razni podaci, ja sad radim neke podatke za Valjevu i na tom ekonomsku, zašto sam se ovako uzela za te ekonomski, znači na tom planu gde su direktori, gde su mesta odlučivanja vrlo bitna, vezana su za sve naše živote, ima jako malo žena i otprilike to je nešto što mislim da i možda ne bi bilo loše da postoji još nekakav portal ili ne znam šta, nekakva grupa gde bi kao ja, na primjer, mogli da sad ovako da ja ne tupim 7 sati, da neko, kako se zove, da ja nešto napišem, pa da to ipak neko ono kaže, ovo ti previše, ovo ne treba nam to, ali možda u tom nečemu bude i nešto što može se iskoristiti. Toliko, hvala. Ja sam Jelena Mijatović, narodna poslanica. Ja spadam u onu grupu do 3 godine, dete do 3 godine. Da, ja sam majka, da. Zbog toga sam se javila. Da, ja sam majka trogodišnjeg Bogdana i jednogodišnje Angeline. I htela sam apropo toga samo i da prokomentarišem, znači ja svoje trudničko bolovanje nisam koristila, porodiljsko sa drugim detetom nisam koristila, ne zato što je to mene neko uslovljavao, prosto zato što ja nisam želela da propustim ništa. I sad ne bih ja da pričam kako je meni bilo veoma lako, nije mi bilo lako, ili da mi je sad lakše, sad mi je još teže, mislim prosto da znamo da svi imamo isti taj problem. I mislim da sam uspešnija od mnogo muškaraca koje poznajem, zato što i kuvam i perem i vodim decu u vrtić, na rođendane, na proslave, peglam, znači čeka me sve ono što čeka svaku ženu kada dođe kući, ali i bilo mi je hiljadu puta mi je palo na pamet da odustanem. To je apropo neke priče od malo pre, znači nema odustajanja. Ako ste nešto krenuli, onda idete do kraja, znači kada upišete školu idete do kraja, kad se ostvarite kao majka ne možete da odustanete, kažete puj pik ne važi, ja se sad vraćam nazad, znači idemo do kraja. I veoma je bitno da se ovo umrežavanje parlamentarki i uopšte odbornica, znači osnaži, i ono što sam malo baš komentarisala sa koleginicama, veoma je možda bitno da na nekom sledećem sastanku pozovemo baš možda predsednike opština, gradonačelnike, muškarce. Mislim da je veoma bitno da oni budu tu i da oni oslušaju sve ono što mi imamo da kažemo. Eto, ja sam kratko, hvala. Strategije, da stava konferencija gradova i opština za ovaj razvoj, strategije
pravimo, ne bili smo pritiku priliku i da nosim se ovo da razumijem čemu ovdje govorimo. Hvala samo da se evo, setila sam se mnogo toga, pošto sam se javljala već drugi put, dodala bih na lokalu, mi imamo aktivnost, a mislim da je u uvodnom izlaganju prepoznato mesne zajednice. Recimo, mi u Ivanjici imamo samo jednu predstavnicu u savetima mesnih zajednica i to je ono isto od čega treba poći i mi smo to i nameravamo, sada imamo aktivnosti u mesnim zajednicama, kako da animiramo žene i da ih osnažimo da se uključe u politički život. Lično ću ići prva na čelu sa mnom, ići ćemo po mesnim zajednicama i probati da osnažimo žene da se osmele da uđu u savete mesnih zajednica. A i ono što imamo sada jeste i obuka za odbornike. Mislim da je i to dobro, pružiti im edukacije, to je nešto što je ipak slaba strana. Dana, bio je jedan koordinativni sastanak koji je predsjednica Vladinog saveta Stana Božović, Vladinog saveta za rodnu ravnopravnost, organizovala. Bile su razne organizacije koje rade sa lokalnim mehanizmima za rodnu ravnopravnost. Tu se pominjao taj jedan sastanak 5. decembra na koji će biti pozvan, znači, od strane ministarstva i vlade, gradonačelnici, predsjednici opština, gde bi im kao neka ključna poruka, bar je ona tako rekla, bi trebalo da bude osnujte savete, odbore, tako dalje, znači tamo gde ih nema. Ali pošto se sada i ovde potegla ta tema, mislim da ovde ima mnogo ideja i sad kad ti sumiraš da prosto samo da prosadim tu informaciju će tog sastanka biti i da možda ne bi bilo loše da sve ovo nekako dođe i do Stane Božović i do ministarstva. Ja sam izvinjavam, Biljana, htela sam samo da dam sugestiju na to, to je super. Mi smo bili pozivani od strane Stalne konferencije gradova i opština, prenesimo šta se tamo dogodilo. Ono što bi samo jedna mala sugestija bila tome kada budu pozvani gradonačelnici, predsjednici opština pod obaveznom da krenu i predstavnici komisije ili odbora za rodnu ravnopravnost, jer onda ne može, onda informacija, upravo tako, eto, to je ove sugestije, mislim da će da je nešto dobro. Koja često idu na žene i zbog kojih, zbog svog društvenog pritiska, žene često odustanu. Dakle, političarka nije dobra majka i različite druge epiteti kojim se lepe. Dakle, tamo gde ima žena na lokalnom nivou, one zapravo dobiju tipične resore za žene. Dakle, da, prioritet treba da bude jug Srbije, zato što je kontekst drugačiji, pozicija žena je nešto drugačija nego što je na severu. Da je za političarke jako važna podrška porodice, dakle da sve prepoznajemo i dalje stereotipe kulturne nasilje, ali da ono do čega smo stigli jeste da imamo jako dobar pravni okvir i da zapravo nemamo novu političku opciju sada kada smo sve zajedno, nego da zapravo dobro prepoznamo prioritete i hoćemo da se bavimo ono što su važne teme. Da je jedno od ključnih predloga bilo da zapravo se žene, odbornice na lokalnom nivou formiraju kao po ugledu na parlament svoje odborničke mreže i da će zato imati podršku parlamentarki. Dakle, onda smo se osvrnuli na obaveze političkih stranaka, na tu unutarstranačku perspektivu, da zapravo pokušamo da to u strankama oživimo, da stranke moraju da naprave planove i ne samo da bude mrtvo slovo na papiru, nego da ih zaista provode i da moraju da izveste o tome šta su uradili. Dakle, da je podrška okoline i tekako jako važna, opet ovi razrađeni mehanizmi koji nam trebaju, da za žene u porodici nije dovoljna, za u politici nije dovoljna samo podrška porodice, već i šire okruženje, dakle u gradu u kome nemate vrtić ili nemate neki drugi servis koji vam je potreban, je zaista izazovno baviti se politikom, da je najteže mesto pozicije u strankama, da je to najteži put za proći, da je za nas jako važno stalno mapiranje i stalno prepoznavanje ženskih kapaciteta u svim oblastima i razvijenje ženske solidarnosti jako važne, da ono što mi sada vidimo kao sledeći korak, to je ta vrednost na promena koju donose žene u politici, mi smo to već videli, imamo sad žensku parlamentarnu mrežu, ali moramo dalje politike za koje se zalažemo. Ponovo smo, dakle, insistirali na onim problemima u političkim
strankama koji čak i kad formalno naprave strukturu, kad ima mehanizama, kad ima foruma žena, onda se ti mehanizmi vrlo često ne poštuju. Dakle, iskustvo sa poslanicama i odbornicama koje nisu imali prilike da koriste svoje porodiljsko odsustvo, činjenica da neki odbori za rodnu ravnopravnost vode opozicione političarke, pa je onda izazov da se prosto probije tema u Skupštini opštine, na pomoć saveznika muškaraca, dakle rodna ravnopravnost nije ženska tema, nije socijalno pitanje, jako važno uključivanje muškaraca u svim nivoima, jer sad ponavljam da ovo na kraju bilo da su jako važni donosioci odluka gradonačelnici, jako važna podrška komisije, dakle istorijski uverili smo se u snagu zakona, vidimo koliko je zakon moćan, ako imamo taj okvir, onda nas ne vraća unazad, bar ne još uvek, jel? I da je za nama jako važno da menjamo zakon i da sve što možemo, sve mehanizme koje možemo da ugradimo u zakon i da se trudimo da to uradimo. Jako važna ova percepcija da o sebi stalno mislimo kao ravnopravnima i da uzmemo tu svoju moć i prava koje formalno imamo i da onda strategije u strankama mogu da budu različite, da možemo da radimo u forumima, ali da možemo da radimo i bez foruma i neke stranke i biraju takvu opciju. Dakle, nova pojava ne ili stara, diskriminacija po godinama, dakle da moramo da vodimo račun o tome što se dešava. Često sam odbornicama Užica koje su se organizovale. Dakle, videli smo da se neki problemi sa kojima se nose žene u politici, dakle, ponavljaju i posle 18 godina. Dakle, nove žene koje dolaze opet naleću na iste prepreke. Obrazovanje i vaspitanje kao jedna od strategije koja nam možda može pomoći da te prepreke preskočimo. Jako veliki uticaj medije i važnost medije koji dalje vrlo rodno stereotipno izveštavaju i zapravo percepcija o ženama je vrlo loša medija. Pa mi napamet primer kada je Francuska dobila pola žena u vladi, u našim medijima su izašle žene na štiklama, a ništa o kapacitetima i sposobnostima i tome kako su blistave te žene koje su francuske ministarke, nego je samo vest bila pola vlada nosi štikle, to je bila vest. Dakle, jako važno da je takođe prepoznavanje doprinosa feminističkog pokreta, ženskog pokreta kroz istoriju za ostvarivanje naših prava, ono čemu smo čuli na plenumu da mi stojimo na ramenima drugih žena, dakle, ne bilo kojih, nego feminiskinja koje su se zalagale za različite setove prava koje danas uživamo. Dakle, da podržavamo i dalje forume žena u strankama, da radimo i dalje na tome, da nam ekonomija bude jedna ozbiljna tema, da gde god možemo intervenišemo u komisije za budžet, da savjet imaju svoje budžete, da gledamo sve ekonomske mere koje se ovde predlažu i na lokalnom i na nacionalnom nivou. Dakle, da opet koristimo ovu snagu zakona, menjamo poslovnike tako da obezbedimo prisustvo žena. Dakle, rekla sam da žensko pitanje nije socijalno, da pravimo klubove žena, mesta gde ćemo da se okupljamo, ne samo žene u politici, nego žene iz sindikata, iz biznisa, iz nevladinog sektora, da prosto razmenjujemo iskustva i snažujemo jedne druge zajedno nastupamo, da nađemo način da komuniciramo međusobno osim ovih konferencija, dakle neki portali, grupe, način prenošenja informacija. I ono što nam je Milica na kraju rekla, videli smo negde da nam je važno učešće muškaraca, gradonačelnika, ali da je zapravo za nas ključno ovo poslednje, nema odustajanja. Dobro, hvala vam. Imate sada na kraju neki komentar od ovoga što smo rekle? To je to? Najvažnije mi je ovo poslednje, nema odustajanja. Onda idemo na kratku pauzu i na plenum da sumiramo samo. Samo jedan kratak komentar, zamolila bih vas, verujem da to većina vas već čini, ali zamolila bih vas da koristite rodno senzibilan jezik i da na to podstičete i žene i muškarce iz okruženja. Hvala ti puno. Hvala, vidimo se na plenumu u velikoj sali.